godina u jednoj firmi koja potpuno razume kad im kaže godine kada Veliko mi je zadovoljstvo da kažem da je prvi festival Gde rudi tajna uspešno započeo. Juče smo imali opštinsku smotru recitatora mlađi uzrast, danas srednji i stariji uzrast. Takođe imali smo dve pozorišne predstave, jednu juče, jednu danas, i mogu da kažem ovako zaista s jednim velikim zadovoljstvom da je sve proteklo u najboljem redu. Žiri je imao ne samo to je taj zadatak da oceni učenike, već je delovo i savetodavno, roditelji i deca su zaista izašli zadovoljni. Veoma mi je drago što su naši sponzori prepoznali te naše ideje i obezbedili nagrade za sve učesnike, ne samo za pobednike, tako da čini mi se da je taj stres kod dece, stres od toga da ne uspeju, da ne osvoje neko od prvih pet mesta, na ovaj način kroz nagrađivanje svih učenika sada uspešno nekako stabilizovan i smanjen. I sve, kažem, zadovoljni smo kako je sve proteklo i nadamo se da će i narednih godina ovako da teče. Ovo je zatvaranje ovog takmičarskog dela festivala, ali festival i dalje nastavljamo kroz literarni konkurs i kroz jednu zbirku poezije koja će u narednom periodu izaći, i tada ćemo imati i neke nove aktivnosti, neke književne večeri, tako da festival živi, a mi se nadamo i sećanje na profesora Aleksandra Jovanovića, kome je ovaj festival posvećen, čija je porodica danas bila ovde sa nama i čije su kolege sa Učiteljskog fakulteta u Beogradu bile tu i imale priliku sa nama da podele utiske o njegovom životu i o tome koliko je zapravo on bio značajan za srpski jezik i kulturu. Ja sam Anđelija Milošević, osvojila sam prvo mesto na opštinskom takmičenju sa pesmom Slatki nemir. Kaži mi, kako ti je inspiracija bila? Što si baš tu pesmu izabrala? Pa nekako uvek sam gledala pesmu koju volim, koja mi jednostavno pristaje. Čitam pesme i onda koju volim, koju mi se sviđa, ja to izaberem. Kaži mi, koliko dugo se baviš recitatom? Pa 2-3 godine, tako, otprilike. I pretpostavljam da nastavljaš da se baviš tim sigurno? Pa hoću, trudit ću se, vežbat ću i vremenom ću sigurno da postanem još bolja. Ja sam Teodora Čairović, idem u Palanačku gimnaziju, treći sam razred. Recitovala sam pesmu Prva ljubav Dragane Konstantinović i osvojila sam prvu nagradu na opštinskom takmičenju. Ovom prilikom bih želela se zahvaliti mojoj mentorki i ujedno razrednoj Ivani Lukić, koja mi je pomogla da se spremim. Kaži mi, vi se stvarno, vas nekoliko devojaka se stvarno dugo bavite ovim i pripremate se svake godine. Kako je bilo ove godine? Pa ove godine je bilo bolje nego ikada, do sada moj najbolji plasman. Nadam se da ćemo na okružnom takmičenju Smederevo da prođemo još bolje. Zovem se Anđela Stojadinović, drugi sam razred i učiteljica mi je Gordana Mađić. I ti si osvojila koje mesto? Prvo. Sa kojom pesmom si se predstavila? Sa pesmom Tetka u robnoj kući. I kaži mi, kakvi su ti osjećaji sad kad si osvojila prvo mesto na takmičenju? Pa lepi, divni, to je to. I kaži mi, je li ti neko bio možda u publici? Pohvalili se da ti je neko bio u publici. Bila mi je tetka iz Beograda. I znači sad si zadovoljna? Jesam.